Well, well, look who's here. If it isn't my dear old friend Mark. Oh, ho. Znaš, Marče, muškarci su već počeli da me umaraju. Postala sam romantična. Alexis, generacijo moja, da sam te ranije sreo, bio bih mlađi, veruj, i luđi, možda bi tad te i hteo. Alexis, generacijo moja, o moja srećo i tugo. Alexis, generacijo moja, nismo mi jedno za drugo. Alexis, generacijo, Alexis, generacijo, Alexis. Mark, Mark, samo ti nastavi da tapaš tenis, a meni ko padne na pamet, mogu da te kupim sve sa tvojim patikama. Malo desno, malo levo, malo cik, malo cak, u druge si dosta zelo, sada ti ja nudim rak. S malo volje, bit će bolje, bit će bolje, bit će bolje, opsa, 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 sa, nek se Denver talasa. Opsa, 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 sa, nek se Denver talasa. Kažeš, ne? Pa, pravo ti kažem, razmislit ćuš jedno 3-4 sekunde. Slušaj, Alexis, molim te, idi ovaj... Gde da idem, Mark? Idi, bro, u ovaj Miraž, znaš. Poruči jedan koktel Mark Jennings. Da? Sprema ga Mickey Borgia.